Na član 2. amandman je podneo Zvonimir Đokić. Izvolite. Zahvaljujem, predsedavajuća. Gospodine ministre, gospodo oficiri, poštovani narodni poslanici, srednje obrazovanje i vaspitanje obrazovanje u Vojsci Srbije podrazumeva, kao što znamo, srednje obrazovanje i vaspitanje, visoko obrazovanje, usavršavanje, vojno-stručno osposobljavanje itd. Međutim, ja bih naglasio jednu veoma bitnu stvar koja je značajna za čitavo društvo, a to je da je vojska, to jest vojno školstvo, vojno obrazovanje najbolji primer sprovođenja celoživotnog obrazovanja, faktički od prvih dana kada se i krene u vojne škole, pa do završetka čitave karijere. Mi inače u društvu i nemamo slične primere, možda u medicini, gde se još ljudi celoživotno obrazuju na tako organizovan način kao što je u vojsci, doduše u malo komfornijim uslovima, ali vojska može biti primer upravo svim, čitavom društvu. Kroz čitavu vojnu karijeru pripadnici Vojske Srbije se stalno usavršavaju, stalno se obavljaju razni kursevi, osposobljavanja, školovanja i tako dalje, tako da je to odličan primer i za ostale kako to treba organizovati. Posebno naglašavam značaj vojno-stručnog osposobljavanja, još jednom, zato što ono daje mogućnost da se sprovodi i međuarmijska saradnja sa stranim državljanima, tako što i oni mogu da se školuju i obrazuju u našim vojno-stručnim ustanovama, jer ćemo svakako imati priliku zbog izvoza naoružanja i vojne opreme da to činimo. Hvala. Na član 2. amandman je podnela Olivera Pešić.